Dom kulture i muzička škola Predrag Milošević pružili su Knjaževčanima nesvakidašnju priliku da uživaju u zvucima flaute i po mnogima maestralnom muziciranju Anđele Badrić, jedne od najzanimljivijih flautistkinja mlađe generacije. Zahvaljujem se na organizaciji ljudima iz Doma kulture, iz muzičke škole. Veoma mi je bilo prijatno ovde večeras jer je divna sala i nadam se i da je publika uživala. Što se tiče programa, on je bio ovako malo popularniji za laike, ne samo za muzički i obrazovanu publiku. Svirali smo takozvane hitove klasične muzike. Moj kolega Dragan Jovanović i ja, oboje predajemo na Fakultetu umetnosti u Nišu i ovo je bila serija koncerata po Srbiji. Imamo još jedan koncert u Negotinu kojim završavamo ovu našu turneju. Nije bila mala, nastupali smo u Vranju, Leskovcu, Aleksincu, Pirotu, Kragujevcu, evo sada kod vas, kažem, ostao još Negotin i gde god smo bili, publika vrlo lepo prihvatila ovaj program. To znači da ljudi zaista žele da slušaju klasičnu muziku i da to nije za nas nešto nepoznato i bauk, jedino možda što nam se malo to češće servira, pa onda ljudi su željni. Eto, drago mi je da je publika u Knjaževcu takođe uživala i nadam se da se vidimo ponovo. Anđela Badrić je diplomirala na Muzičkoj akademiji u Beogradu i magistrirala na Univerzitetu Johannes Gutenberg u Maincu, gde je dobila zvanje koncertnog soliste. U Knjaževcu nastupila je uz pratnju pijaniste Dragana Jovanovića.